Danas je došlo do provokacija i svađe između Maje Marinković i Janjuša, u koju se umešao i Laza Čolizola. Maja je prebacila Janjušu što je krenuo da je spaja sa Nikolom Đorđevićem, pa je krenula da mu zamera ostale zadrugarke. Maja posle svađe nije htela da pusti Janjuša da ode od nje. On je pokušavao da je strgne sa sebe, a ona ga je u jednom trenutku i uštinula. On je još jednom pokušao da ustane, ali Maja mu nije dala, a onda je došlo do nove drame kada je on ustao. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.